Već sada je jasno po rečima ratara da će prolećna setva biti skuplja za 15-20% u odnosu na prošlu godinu, a razlog je poskupljenje dizel goriva. Cene semenske robe su na nivou od prošle godine, dok je veštačko đubrivo jeftinije za 5%. Iako je najveća zamerka ratara na sistem subvencionisanja, između ostalog, to što su ostali bez regresa za goriva, iz resornog ministarstva nedavno je poručeno da novca za tu namenu u budžetu nema. Prolećna setva samo što nije počela, a da li će se problem sa cenom dizela rešiti, za sada nema naznaka. Slobodno se može reći da je pšenica jesena sa posejana na izuzetno maloj površini, što je prava retkost. Razloge za ovu pojavu treba tražiti u niskim otkupnim cenama hlebnog zrna, ali to nije jedini problem. Mnogo ozbiljniji problem predstavljaju različiti rokovi setve. Pšenica koja je posejana posle optimalnog roka je u lošem stanju, pa će ovog proleća kukuruz, soja, suncokret i nešto povrća činiti plodored na golubačkim njivama. Mislimo, kažu golubački ratari, da će sav vakum, odnosno površine koje je decenijama zauzimala pšenica, a koje jesenas nisu iskorišćene u te svrhe, jer se pod ovom žitaricom našlo oko 2000 hektara ili 20% manje u odnosu na prethodnu setvu, biti namenjene kukuruzu. U zavisnosti od vremena setve i dinamike nicanja, ozima žita se nalaze u različitim fazama razvoja. Oni ratari koji nisu završili zimsko oranje u prošloj godini, povoljne vremenske prilike u ovom mesecu koriste i za obradu zemljišta, koje je do danas obavljeno na 95% planiranih oranica. Prolećnim usevima zasejaće se oko 5250 hektara, od kojih će i ovog puta po tradiciji dominirati kukuruz i sejaće se na 4500 hektara, krmno bilje na 500, suncokret na 200 i povrće na 50 hektara. Mada ima dosta problema koji će pratiti ovogodišnju setvu, ratari obećavaju da će ipak ostati dosledni svojih dugogodišnjih iskustava i tradicije. Kriza je bila i ranije, pa se ipak sejalo. Tako će biti i ovog proleća.